Ćao drugari, nalazimo se na zapadnoj strani našeg prelepog stadiona. Osim susreta sa Novim Pazarom, mi smo ovde spremili nešto jako zanimljivo za naše najmlađe zvezdaše. A svi oni koji su ranije bili ovde znaju za to. To je naša fan zona. Spremili smo razne aktivnosti za naše najmlađe. Ja sam sigurna da će oni biti oduševljeni, a naravno sada i vas vodim da vidite o čemu se sve to radi i šta smo sve to spremili za njih. Došla da proslavimo danas zajedno rođendan. A da vidim šta si ti nacrtao. Šta je to? Ja, jel to čestitka za zvezdu? A ti, okreni, da okrenemo ka kameri. Zlatu. Jao. A šta piše? Rođendan. Kako? Srećam ti zvezdo rođendan. Koliko zvezda puni godina, znaš li? Šta si napisala ovde, a? Vidi, šta si napisala? 78. 78, znači to je? 78. Da. Dobro, bacite, slatki, nastavite da crtate. Ako još nešto nacrtate, da mi pokažete, može? Baci pet. Baci ti pet. Vidi. Neće, on crta, njega ne zanima. Je sa nama, kako se zoveš? Katarina. Katarina, hoćeš da pokažeš tamo u kameru što ti imaš lepo nacrtano na licu? Grb crvene zvezde. Grb crvene zvezde, mnogo ti je lepo to nacrtano. Jesi to ovde nacrtalo u našoj fan zoni? I kako ti se čini, jesi se ogledala da vidiš kako ti stoji? Da, ja mislim da je baš lepo. Prelepo, ja mislim da ćeš biti glavna, hoćeš biti ovde na zapadu. Pa bit ćeš glavna navijačica sigurno. A Bato, da vidimo, da. Pokaži ti. Jel ti se sviđa? Da. Ja, došla si da navijaš danas, jel tako? Da. Ja sam čula da si ti veliki zvezdaš, jel to tačno? Voliš crvenu zvezdu? Da. Da, pa ja sam to čula, zato sam uzela baš s sobom da pričam. Ko ti je omiljen igrač? Ma ne znam, svi su. Svi su, ti voliš baš sve? Da. Šta misliš, da li će Zvezda danas pobediti? Hoće, jel sad? Naravno, hoće. To se podrazumeva, jel tako? Da. A šta misliš, ko će dati gol? Pa Zvezda. Naš drugar Vukašin je došao da nam kaže kako je on već fudbaler, ali da je njegova želja kad poraste da zaigra za Crvenu zvezdu, jel to tačno? Da. Ispričaj nam ko ti je uzor, na koga se ugledaš? Kao ko želiš da budeš? Kataj. Ja mislim da je on odbrana i želim da budem kao on. Aha, on je odličan. Znači on ti se najviše sviđa? Da. A gdje ti treniraš fudbal? U Bistrici. U Novom Sadu u Bistrici. Ma, došla si iz Novog Sada danas da pratiš utakmicu? Da. Tako je. Znači baš voliš Zvezdu? Da. A koju igraš ti poziciju? Odbrana i nekad i sredinu. Sve što smo želeli, sve što smo hteli, to su nam dali crveno-beli. Mladići, borovi, devojke, jele, bore se pošteno za crveno-bele. Hej! Hej, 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 crvena zvezda na nebu sja, hej, crvenu zvezdu volim i ja, hej, crvena zvezda to naše ti, hej, hej, zvezda crvena, crvena, hej, zvezda crvena. Bravo, pa vi ste mene oduševili, moram vam priznati. Hoćete li biti tako glasni dole na tribinama ili ćete biti još glasniji? Još glasniji, deraćemo se. Tako je da vas svi čuju kako navijate. Jel može? Ali to jedino na severu može. Pa gde idete sada? Ako možemo na sever, ići ćemo na sever, ako pa ne dobro. Sever, onda vi... Da, dobro, ne vezi, mali ste, možda je bolje pa kad porastete, ja ne sumnjam da ćete biti glavni na severu i najglasniji. Jel tako? Dogovoreno? Da. Super, vidimo se drugari, bili ste odlični. Ćao!
drugari Hana i Lena žele da nam kažu kako se to njima čini naša fan zona. Jeste se lepo zabavile? Vidim da si nešto lepo nacrtala tu. Šta je to? Grb zvezde? Mnogo si slatka, a ti? Da. Kako se tebi čini? Lepo. Hoćemo sada da odjavimo u emisiju da kažemo čao našim drugarima. Može li? Kad ja kažem sad, kažemo čao drugari. Glasno, može li? Ajde, 3, 4, sad. Ćao drugari! Ćao drugari!